Daj, Rigi, daj. Gola, skini se gola. More gola, more I do pola. Ja ne idem vođu u školu. Nijela nam metadonu. Jer ja na 2 litra. Mine. Tu je mamica kriva. Da li doće ne tajice doći da izumiram? Vako odavde. Ona nosi Adas tajice. Gore, Kenijade. Gdje se Kenijada zapravo? Hvala. Bočić. Bočić. Hoću! Bočić. Pogledaj, imat ćemo pregleda sam zbog tebe. Šunjo! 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 Prvi razred ruku gore. Prvi razred, svi po Marku. Uću gore rana moj na plaćijem. Manje! Ili će svi gore na ortopediju. Rigi, daj. Nemoj tako. Nemoj tako. Kvariš mi obraz. Vidi ovo prvi razred, jebote, da. Sine! Gdje ti je? Sinko! Memiću, da nam pojedno. Da nam pojedu da zgraši. Mila! Evo čao. Hoću ja soka. Joj, tresam se ruke. Donesi. Nemoj tako. Nemoj tako. Nemoj tako. Da gleda svako. Mislim, gleda će da... Vid njega. Evo će sama majku. Jebijem li ti. Reperu iz geta. Ne, ja mislim seksi mimo jaja. Nemoj od mene, ja sam... Samo je te krma gladna. Nemoj od mene, ja sam muš. Žička, šta se ušutila? Viš kako su ove nisu pravidne tajice. Gdje je nas pravi? Doći. Kad dođi ćemo za njom, ala sve snimati. Hoću malanci njačiti. Hoću Boga. Almasa Dobrošević. Almasa! Dobroševića. Nemoj od mene, ja sam muš. Lila! Plavi kosi, dan su Dobrošević, matange nosi. Evo Sabrini. Vješćat neđirka. Nemoj od mene, ja sam muško. Evo!